raški pod temperaturom nekoliko dana i na kraju si morao da uđeš. Mislim da je možda i to rešilo to mirnoćom nekom utakmicu. Pa, teška utakmica, eto. U početku je sve delovalo da će to biti kako treba. Malo smo lošije, možda energetski startovali u drugom polovremenu što su ovi momci lepo iskoristili. Oni su u dobroj seriji, dobro igraju, tako da eto, na kraju smo pobedili. Teško mukom, ali eto, bodovi su bili. Dobro da se pobeđuje i ovako. Da. Čestitam. Hvala.